imamo sagovornike u studiju. Tu je Dejan Božidarević, organizator Gračaničkih večeri i Zlatko Stojanović, vokalni stolista, kompozitori, da ne nabrajam dalje, a svakako tu je i bend Gaga i Čupo sa nama su. I sada pričamo o najpre Gračaničkim večerima, juče održano drugo takmičarsko veče u okviru obeležavanja dana opštine Gračanica. Da li ima mladih talenata, da li se ljudi prijavljaju? Dobro jutro vama i vašim gledalcima i da vam čestitam rođendan, jubilarni jutarnjeg programa 10 godina. Ima, hvala na najavi, imamo mladih talenata, hvala Bogu. Sinoć je bilo drugo polufinalno veče, 15. je finale, imali smo ukupno 8 učesnika za prvi glas Gračanice. Gračaničke večeri nije samo takmičarskog duha, nego je i zabavnog duha. Imamo čak i kviz znanja, tako da ispunjeni smo svom tematikom koje Gračaničke večeri se inače bave. I kada je finalno veče, šta možemo očekivati? Finalno je 15. septembra, isto petak, jer je Gračaničke večeri od 77. godine, pa sve do sada su se održavale petkom uveče, tako da, eto, mi nastavljamo tu tradiciju. U Domu kulture i neka Gračaničke večeri budu uvertira u naš dalji razgovor sa mnom, Zlatko Stojanović. Gospodine Stojanoviću, dobro jutro i dobrodošli. Eto, pomenuli smo festivale i da kažem, 1963. godine u Zvečanu, Akordi Kosova, tada ste, to je da kažemo prvi festival kada ste vi nastupili i onda, barem meni poznat, 1980. godine festival i pesma Maja. Da, tačno. 1963. godine festival u Zvečanu, tad kao klinac gostovao pored doajena naše kosovske muzike, između ostalog Jordana Nikolića, Nedmije Pagaruše i da ne nabrajam, bio sam počastovan time da sam ja kao klinac čak morao dve pesme da pevam na tom festivalu, pošto nije bilo da će albanske nacionalnosti koji su pevali, onda sam peo i na albanskom i na srpskom. I tako krenula ta, da tako kažem, moja pevačka karijera koja se, da kažem, i dan danas. Sad radite sa talentima, nekako otkrivate talente i onda ih školujete dalje. Upravo to, jer su mene učili ljudi i soliste koji sam pomenuo, pogotovo Jordan. Uvijek je on bio zadužen da mene vodi kao klinca. E sad je došlo vreme da ja sad edukujem decu, što mene predstavlja izuzetno zadovoljstvo i mogu da kažem da, s obzirom da sam obilazio po Kosovu i Metohiji sva mesta gde ti talentovana deca žive i rade, pravo zadovoljstvo otkriti toliko talentovane dece da je to nešto neverovatno. I sada, kada ste došli u naš studio, predstavili smo vam naš bend i nekako odmah se uspostavila ta veza, nekako da kažemo kvalitet ste prepoznali na prvu. I kažite mi, da pričamo i o tom kvalitetu, kakve su nekad bile pesme, pesme čiji se tekstovi pamte, čiji tekstovi ostaju, a tada je bilo mnogo teško doći do televizijskog pojavljivanja. Pa ne samo, potpuno se slažem s vama, televizijsko pojavljivanje je bilo, to je već neki vrh. Ali bile su komisije od muzičara, profesora muzika i kompozitora i književnika koji su prilikom konkursa odabirali tekstove koji su imali značaj nečega. U eri poplave, šunda, realitija i svega toga, to je, da ne pričamo o toga. Tada, da ti kompozicija bude na festivalu, bilo kom festivalu, Beogradsko proleće, Kosovski akordi, Subotice i tako, Zagreb, Sarajevo, Vaš Lager, što se zove, to je već, ti si već ime i prezime. Drugo, pored vrsnih kompozitora, to su i pesnici, kompozitori uzimali tekstove i od Šantića i od Zmaja i tako dalje, međutim, sada ne bih da komentarišem, mislim da se svi slažemo, pogotovo moje kolege i gospodin, da je ovo jako užasno i jako loše. Evo za trenutak da pogledamo u ekrane i zamolit ću režiju da malo pojača ton, da čujemo vas.
Gospodine Stojanoviću, kako je nastala pesma Maja? Pa, pesma, tekst smo dobili i stvora odmah ideja da došla je o kompoziciji, tako sad zajedno s Tomarom Berišom. Tekst je pisala sestra naših prijatelja, koja kad je čula posle u jednoj prodavnici, maltene, samo što se žena nije osvestila, nije znala da ćemo mi da, tako da je, eto, dogodovština, zabave oko toga i bila je hit. Evo sada malo da uključim u razgovor i Dejana. Dejane, kažite mi vaše iskustva, evo ovde zapisala sam, vaše prvo pojavljivanje je bilo 1982. godine, Rockfest u Mitrovici, tad se zvao Sećanje na Bula, našeg kolegu bubnjara mitrovačkog, poznatog mitrovačkog bubnjara koji je tragično nastradao. Otad se taj festival zvao Sećanje na Bula do nekih možda 90. godina. Seća se i Zlatko toga sigurno i to je bio naš prvi javni nastup. Ja često imam običaj da kažem, to je da ja imam tremu, pred svaki nastup imam tremu, nekad je to pozitivna trema, nekad, boga mi, i negativna, ali tu tremu koju sam imao tad kad sam, i to na probi, ne na generalno, na nastupu, nego na generalnoj probi, Zlatko je pomenuo malo pre da je to sve moralo da se zna unapred, šta se svira, šta se peva, koji je tekst, koji je sve. Znači, mi smo krenuli na probu, ispod mene stoje Pera Rakić, Boža Vramović, Nedat Maculja, trojica vrhunskih gitarista u to vreme, i ja treba da pokažem svoje znanje na gitari. Inače, sebe smatram više kao pevača nego kao gitaristu, ali eto, igrom slučaja moralo i to da bude. Meni su se noge ovako tresle dok sam osvirao sve to. Normalno, bilo je sve to lepo, uvežbano, sve sređeno, sve kako treba, ali trema je bila tu. Posle toga siđemo dole kod Pere, pričamo, a reko, Pero, ja sam se tresao kao prut od treme, od svega. Pa zašto? Pa lepo ste osvirali, sve vam je spremno. A reko, ne znam. U to vreme poštovanje prema starijim kolegama, iskusnim kolegama, koje danas, ja mislim, složit ćete se sa mnom, vrlo malo ima. Da. Dragana, pre nego zamolim Zlatka i Dejana da nešto smisle dok ti i ja pričamo šta će da nam odsviraju ili otpevaju, ovako malo da vas iznenadim. Reci mi, na tvojim nastupima i kada su pripreme u pitanju, da li ima treme? Pa ima zapravo. Mislim, ja sam već dugo, mislim dugo, pored ovakvih ljudi ne mogu kažem dugo, ali da kažem dugo na sceni. Moje prvo pojavljivanje je bilo na Cvrkutima sa Ibra na festivalu 2007. godine. I tada, za divno čudo, sam imala manje treme nego kasnije kad sam nastupala. Sad već pred svirke nemam baš neku veliku tremu, malo možda ono pozitivne, ali nekada sam bila baš veliki tremaroš i nisam sebe smatrala nekim sad mnogo uspešnim pevačem, pre svega, ali eto, malo iskustvo, malo dobri ljudi oko mene koji su me pogurali, tako da evo, sada je već druga priča. Pričamo o vremenima nekad i sad, ono što je zajedničko, čini mi se, u celoj ovoj priči jeste da je bilo mnogo drugačije, da je bilo mnogo teže i sada rekli smo da su to hitovi za sva vremena, pa Zlatko, da čujemo i vas malo, barem, Dene, da li može pratnja? Evo da, jutro je, ali pokušat ćemo. Da li znaš da te volim? Dugo nisam znao to. Sada želim da ti priznam i molim te da mi vjeruješ to, da te volim
ko što ljudi da te voli. Mogu voljeti jedan svijet, voljeti jedan svijet, da te želim kao oni, kao oni. I molim te da mi vjeruješ to. I vječno da živjet će ovdje krajina i svaki njenoj dan bit će znak da volim te ja. Da volim te ja. Da volim te ja. Jeste da je jutro, ali mislim da smo, da smo bili dobri. Pričali smo malo pre o greškama, greške su neminovne, dobro, sad trenutno nije bilo, inače su greške neminovne, složit ćeš se sa mnom, pogotovo u javnim nastupima, pogotovo nas koji to radimo stalno. Evo recimo, ja imam ispred sebe i uvek ispred sebe imam tekstove i gledam u tekstove i grešim. Znači, to je neminovno. To je trenutak, delić sekunde i mora da se greši. Nemojte meni o greškama. Ljudi smo, nismo kompjuteri. Ovo je bilo zaista divno i nekako mi je krivo što sam, eto što je se i ova pesma završila, svaka čast i eto, i ponovo da se vratimo, Zlatko, na vaše početke. Obećali ste solistički koncert. Kada ćete ispuniti to obećanje? A ja sam bila u prilici da vas slušam, čini mi se. I... Pa, skoro 60 godina rada na estradi, da tako kažem. Mimo tih 40 nešto godina na televiziji, morat ću veliki broj prijatelja i pre svega i mojih sinova i porodice. A drugo, nekako mi je sad preokupacija vezana za festival posvećen Đorđanu Nikoliću, pa ću vjerovatno u sklopu toga i sigurno uz ovakve drage ljude, drage profesionalce koji će mi biti gosti, ja ih nisam pitao, ali već smo... Već su pristali. I voditelja i sve. Nadam se da ću početkom iduće godine imati stvarno jedan morač i od mnogih mojih kolega i prijatelja i od Zorane i od ne znam kojih me jednostavno uvlače u to. Rešio sam da odradim. Znači 60 godina rada na estradi. Zlatko, moram da vam kažem, red bi bio da ispunimo obećanje, date obećanje i nama i gledocima, ali znam i ljudima koji vas podržavaju, mnogo njih, i ljudima koji vas vole, koji vole vaše pesme. Hvala vam mnogo, znam da žurite i zato, inače, pričali bismo mi još, znam da žurite. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme i što ste bili deo ovog jutarnjeg programa, da kažemo nama poseban jutarnji program, jer danas obeležavamo 10 godina rada i postojanja. Zlatko, hvala vam mnogo, Dejane, hvala i vama mnogo i nadam se da će Gračaničke večeri da nam donesu nove talente, nekog novog Zlatka, Draganu, Dejana i da se mi sa njima družimo, a naš posao je da mi njih predstavimo publici i da njima damo taj medijski prostor da ih ljudi vide i čuju. Apsolutno, apsolutno. Iz tog amaterizma upravo idu kod ovakvih profesora na školovanje dalje. Ali naš cilj je da podstaknemo decu kroz Gračaničke večeri, da se prijave, da pevaju, pa tu se i pojavlju ti talenti koji dalje mogu da se usmere kod ljudi koji se bave muzikom, koji znaju to profesionalno da odrade. Hvala mnogo još jednom. Hvala vama.